doliki odmetnik i kako da ovdje izgleda moćna mašina. Samo da vam pribeležim kako je sad sezona, evo rodio kukuruz, polako on ulazi u duboko leto. A i da vidite prelepe puteve i prelepo nebo naše zemlje Srbije. Kapirate? Kao u onom filmu, u prvom delu Pobesilo Maxa, kad noćni jahač sa onom njegovom ribom beži od Mel Gibsona i Husa i gađaju se krateži. I'm Ignat Reiner! Vidi priroda, leptirići, bulke, priroda, nema ništa lepše. I zadovoljna ženka. A? Baš ti stoji priroda onako. Ovako, izležavamo se. I poljsko cveće stavljamo u kosu. Bila je 2021. Prekrasan junski dan. I vete, pogledajte. Svašta nešto. Cveće. Liči neka mi lic, ali nije. Ali je zdravo i lekovito. Mada je pored puta možda malo i zagaći. Nije lekovito, ovdje imamo i mak. Ako zasmijemo, ako pored puta ono ko sijeo, da znate da je od maka se spao. Da je stvarno lepo miriše. Jer to ti miriše ili cveće. Da naberemo cveće pa da napunimo, da napunimo kadu pa da ono se brčka. Moji virtualni drugari, na Cecino insistiranje, jedan foto session pored Puntiše. Valjda će fabrika Fiat ono da me nagradi za ovako odličnu reklamu. Ceca i Fiat Puntiša. Evo jedna klipiška za naše drugare, da vidite kako je ovdje. Mada ono, nisu tako loše cene, ali s obzirom da je jeftino putovanje, sve se to izbalansira. Evo, nepripremljeni smo ono, bez kupaće opreme, ali to ne znači da nećemo da se poskida. Kaka je voda? Ko voli full fetiš, evo Ceca pokazuje svoja stopala, vole kako jezer. Ogled dubina, znači ovdje i onda odmah ovdje duboko. Nemoj da ideš tamo. Misiš? Ovdje, ali samo se bučneš, taman ovdje je ono što se kaže stojiš. Pa znam da znaš da plivaš, ali ja ne znam da plivam, ali zato mogu u plićaku. Čučne te ovdje i bomba piva pluta oko vas i Milina. Evo ovdje ima ovdje. Ležaljke, na stotine ležaljke. I ovamo gore bife. Da te si vidi lepo zadi, lepo pokaži ljudima vodi, sve ti ležaljke. Pa evo. Dođi vamo da se vidimo. Vidi se ovo. I kakva je panorama. Azimut. Daljina Rijugona. Fetiš. A? Evo, skinuli smo se skroz do gaća. To jest ja sam se skinuo, Ceca, baš... Ne da mi, ja počela, ne, on kaže ovako... Nije ponela kupaći kosti, ali čim ponese kupaći kosti... Ja nemam problem da se skidam u donji veš, ali on kako sam krenula, on je rekao... Pa ne, ako bi...
A pogledaj pesmu u pozadini. Ma nemoj da snimaš pesmu u pozadini. A podigni, vidi kako si mi isekla glavu. Ne znaš da držiš telefon. Neće da nas piče. Vidiš kako je. Vidi kako je zatim. Slika. Vidi kako tu odmor zoče. Pa dobar, s ove strane, s ove strane. Ne, baš na blivu skreću stranu. Da se vidimo. To u lepotu prirode. Sunce, a pada kiša. Na sve strane. Baš ono, priroda i ova godina nas je obradovala da ono uživamo u svakom trenutku koji nam predstoji. Kako ti lepo ovako, ono, ti si u tamnin, ono kao zatamnjena, kao ono fotografije za poster, znaš? Evo sad ću da te sliknem 2-3 fotosessiona. Kako je ovde šetalište, da vam pribeležim, to je ovo s ove druge strane. Op, evo sad će da rokne i grom. Uvati nas kiš. Ovde su apartmani. I evo, slušao sam Cecu da šetamo po šumi. I evo, sad smo zaglavljeni ovde među apartmanima. Ona se ovde štekovala, mada ovde nije loše, vidiš. Viš kako je ovde, ima tu kao naselje, vidite, apartman, to možda se rentira, Ceca se štekovala ovde u drvljanik, sad čekamo da stane grmljavina, mada ono, lep je dan, prijatno, nije ni hladno, ali ono... Grmljavine leti, brate, kako nisi jednog ono uopšte? Slušajte kako pada kiša. I onda se štekujete sa voljenom osobom. E, ipak nije sve tako sivo kad imaš s nekim popiti pivo. I da su oluje, i da su nevremena, i sve. Kad ste sa dobrom ženskom, baš vas briga za sve. Nisam ja dobra ženska, bre. Lepa, zgodna. Nisam ja dobra, lepa, zgodna. Nego šta sam pio? Najlepša, najbolja. Šta sam ja tebi? Moja duša. A ovi gromovi su najopasniji ovo leti, znači nemoj se zezati slučajno, znači to svi znaju, ovo ime veze nema sa životom. Ma zezajte se, život je samo jedan. Kapirate. I evo ga, zamak lorda Nikolića i njegove kraljice. Al ti čuči kapija, braćeva. Plava krv nema. Znači nema. Neprocenjivo jutro. Pogledaj. Kako se čuje lepo kišice. Dobro jutro, cveće. Jasmin, kako miriš. Viš ti kako sam ja to sredio. Gušta. Pijem kafu. Divani. Sve u fulu, fulova. Tako da... Nemojte nikad da odustajete od svojih snova. Nikad se ne zna kada će vam se ostvariti. Samo iskreno poželite i desit će se jednog dana. Ako mislite o ružnim stvarima, mogu da se dese istog časa. Kapirate? Evo su moji snovi.
Ćao, drugari. Vidite kako to cveće. Evo i sunce se budi. Polako probija kroz ovaj oblak. I kako ti lepo stoji cveće i zelenilo iza tebe. E to snimaš? Da. Stvarno? Hoćemo da pokažemo koji se cvet zove ceca. Ajde. Ajde. Najlepše. Najlepše. Koliko mi čuči. Baš ličite onako crveni karmin, da. Crveno cveće. Cigansko. Full, full. Ali postoje. Top. Ali ti si najlepši cvet u mojoj bašti. Ti si moj ljubav. Ajmo na plažu. Evo ga. Ja sam ono trnoviti bršljen, a ti si ono cveće. Viš kako je fora, ovako je ovakav zid i ovo cveće i onda je ekstra kombinacija. Slika za Facebook. Ovaj put što vidite sad, to vam je put za reku Neru, a kad stignete do reke Nere, tu vam je već i rumunska granica. Pogledajte kako ovo milina, i biciklom, i motorom, a može i auto. A može i peški. A može i peški, ako imate od dovoljno snagi i volje. I kako lep put, brate, milina, i ladovina i vrućina, sve ono, dva u jedan. Sad već nalazimo na predeo koji vodi nekud. Ne, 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 neka voda tu to, ali ovi idu tamo. A mi ćemo ovde da stanemo, pa ćemo tamo da prošemo. Evo istražujemo nepoznate teritorije. Pogledajte ovde priroda. Evo i kopriva, vidi. Sve netaknuto. I evo stvarno, nepunih 5 minuta vožnje. A nisi htio da me vodiš? Evo vodim. Ti pica, brate, treba te kumim. Zašto? Pa ma evo, poveo sam te, čak sam na moje insistiranje. Jeste, vodi me, pošto je vodinje po pola dana. Ajde da čujemo tišinu prirode. Kako je? Viko je ovde baruština. Pogledajte ovu lepotu prirode. Kao na Discovery. Aj zaplivaj. Netaknuta priroda. Pogledaj ovo za snimanje filma Tarzan. Gospodar džungle. Evo ja pozivam za survival ovako. Vidi ovo. Ja ću prvo. Napuštena priroda. Ja ću prvo. Ja i ceca se razgalamili ovde sa ptičicama. I kako je dobro, brate. I baš je ono full, full. Ćemo da idemo dalje da istražujemo. Da, malo. Dobro, padala kiša. Ima tu baruština koliko hoćete, morate da, paziti. Da, ti spavao po drumovima, kad ništa nisi naučio se znaš da se prirodi. Evo, pa zato si ti mene, tu, pa, Tarzanka. Tarzanka, nego šta? I koja je ovde priroda, brate. Nagoni na raznoraznim listima. Ne znam se ja pokazala, ovo je kopriva ovdje, nemam pojma. Znači, nije ti se nalazi da nema kopriva. Netaknuta kopriva. Evo, znači, samo da pokažem, ukoliko se nađete negdje, ako nisam pokazala na nekom videoklipu ranije, i nedostaje vam snaga, osjetite malaksalost, umor, penjite se negdje tako dalje, protrljate ovo pecka, jel? Protrljate ovaj vrh koprive i tu je mravlju kiselina ove anulirana, jel? I? Pojedeš. Uzmeš tako dva, tri vrha, vratit ti se snaga, imaš gvožđe. Ceca je proždrljivica. E, a evo, vidi kolika je bokvica. Znači, nemojte da podcenjujete moć ove biljke. Ne da je Bože ujedno. Bilo kakve otrovne živuljke, znači može živo da vam spase. A i odlično za salate. E, danas ću ti pravim salatu s ovim. Ma, samo ti jedi. Ja ću da jedem, ne brinju. Ja ću pljeskavicu. Tražit ćeš ti. Pa netaknuta priroda. Ceca nek bere bokvice, a ja ću da vam prikažem ovde prirodu. Vi kako lepa šuma.
mogu da vam kažem iskreno, baš je ono svež šumski vazduh. I kako ono, baš ono priroda i za rastezanje, baš je ono bleja, brate. Baš je bleja, brate, ono umjesto, em uštedite novac, em koliko god da je ono, šta god da košta, ono po ovim plažama, piće, kafa, nebitno. Možete u lokalnim prodavnicama da kupite sve što vam treba. I što se kaže, ovako u prirodu, da dođete ovdje, da zabodete i da vam bude baš super. Umjesto da plaćate one turističke agencije, aranžmane po pustim Grčkama, Egiptima. Nema veze, idemo samo da istražimo pa ćemo... Ne, pa tako mi se zanjera, pa se se bučnimo, ovdje ladno, pa se se vraćamo. Evo ovdje već ima i kontejner, znači... Nemojte da prljate prirodu, nego sve otpatke bacajte u smeće. Evo i ovdje ima... Ajde vidimo šta piše za njeri. Evo ovdje, kaže, predeo izuzetnih odlika Karašnera. Šta si pročitali, ima zmija? Piše za poskoki. Evo vidite kakve ovdje životinje ima. Ima ova riba. Manić, dvoprugasta uklija, žaba travnjača. Evo sad ćemo da siđemo dole do reke. Sad ćemo da siđemo dole do reke i da... Vidi kako se penju ljudi ovaj na granu i na skaču. Eto, ja sjeća peškir mi treba, brate. I evo, pogledajte. Pogledajte vi ovu lepotu prirode. Ovo je to, ta priča. Ovo je ono što... Svaki čovjek treba da doživi. Inače, voda je plitka, samo da znate, ali je izuzetno brza. I tu ljudi, kad dođe leto, znači, skupe se. Pogledajte koja je to, ono, impozantna plaža. A, pogledajte kako je. Pogledajte. To je nije hladno. Mogu ti kažem da je... Odlično, evo. Pogledajte lepota Srbije. Šumica, podignete šator, leti ovdje da provedete godišnji odmor, vrh. Evo, reka Nera iza nas, Rumunija, može biti da tamo gdje onaj šljunak. Ovako bučen, vidite kako je ovdje super. Vode. Evo sad ako Ceca skoči, ja ću to da pribeležim tajno, da ona ne zna. Da ona ne zna, ja ću da pribeležim. Da ću ja malo da ćutim, da vi čujete šapat reke i ptičica. Pogledajte kako je to lepo. Evo, Ceca, avanturista. Odmah se bacila u vodu. Divlja žena. Divlja žena. On bi hteo na Megdan sa mnom, ali ne može. Nije ovo toliko hladno, voda je ekstra. Evo, možete i ovako da uživate u vodi. Zakačite se za vrbu i voda vas ono masira. Masira noge, mogu ti kažem da stuje. Evo nam je žaba. Si uhvatio? Jesam. Evo je žabica. Žaba zelenčona. Naša drugarica. Čekaj, ovdje. Pobež. Ima raznolikog ovdje. Evo ga, vilin konjic, vidite kakav je, ko helihopter. Samo lete tamo iznad vode. Što volim blato, blato. Evo ga blato. Da si kojim slučajem junak u crtenom filmu bila bi ona i Šljapko Cipelić. Ja sam žabrna. Pogledajte, kao u Darkwoodskoj šumi, stvarno ono, lobanja nekog jareta. Znači, ovdje verovatno postoji pleme indijanaca koje živi u ovim šumama. Top.
Očigledno su bledoliki nitkovi prošli ovuda. Moj tomahavk će pronaći put do njihovog skalpa koji će krasiti moj prsluk.